Detinjstvo moje iz 50 i neke, pamtit ću ga po lepoti reke. Radost mom detinjstvu priroda je dala, moj Timoku lepi, tebi puno hvala. Bezbrižno detinjstvo, o Timoku mili, svi smo iz tvog toka bistru vodu pili. Lovili smo ribu i rakove pekli, neko novo znanje od prirode stekli. Priroda i Timok igračke su nam bile i uvek su vešto neku tajnu krila. Bane Stojanović iz Knjaževca od detinjstva druguje sa rekama i potocima. Ne samo da ih je opevao u desetak dečijih knjiga i na taj način uticao na ekološku svest kod dece, već je i bukvalno, kao što njegova pesma kaže, u reci otkrio mnoge njene tajne. Otkrio je životinje skamenjene pre mnogo hiljada godina i postao pravi kolekcionar kamenja sa fosilizovanim ostacima puževa, školjki, ježeva, koralnih sprudova. Sa fosilima sam slučajno otkrio u ovoj reci. Nisam znao do tada da to postoji, pa sam slučajno zahvatao vodu, bio tu prišao reci i slučajno sam ugledao, u samoj vodi sam ugledao nekoliko primjeraka, bili baš blizu jedan do druga, ali sam uvideo one spirale koje su bile oprane, čiste i to se moglo golim okom da se vidi. I ja sam odmah shvatio da to nije to kamen. Kad sam podigao, vidio sam da to ne može da bude kamen, tako da je to spirala od nekog puža. I onda tog dana sam potražio više i na malo drugom mestu i onda sam vidio da je reka bogata tim fosilima. Ovaj svojevrsni paleontolog amater već 26 godina pronalazi, ali aktivno istražuje geološko nasleđe knjaževačkog kraja, čiji je delić pronašao u rekama. Srećan je što mu je Geološki zavod u Beogradu potvrdio starost kolekcije. Pet primjerka sam odneo i on mi to otkucao lepo kompjuterski i kazao da su to fosili iz te knjaževačkog kraja, stari oko 100 miliona godina i da oni potiču iz perioda, ima iz perioda jure, iz perioda krede. Tako da, eto, tako sam nešto o njima saznao i onda sam čitao razne literature, čitao sam geološko istraživanje Timočke krajine i onda sam naučio mnogo o njima. U saradnji sa Knjaževačkim zavičajnim muzejom Bane Stojanović pre tri godine organizovao je izložbu svojih okamenjenih pronalazaka, a već je gotovi materijal, kako kaže, za malu knjigu o svojoj kolekciji. No, to nije kraj, jer bi, kaže, najsrećniji bio da pronađe fosil ribe, za kojim će tragati dok bude mogao, i apelovati da reke ne zagađujemo. Nekad sam iz Timoka vodu pio i rakove lovio, sada više ne. Prljavo je sve. Ta gigantska čuda zagadiše reke svuda. Dva Timoka, dve su reke, a vole i bate, seke, čike, tete i najmlađe dete. Timok vole svi, ja i ti, vole ga jer teče dalje, a žubori kao da govori. Ja tečem sve manje jer je loše ekološko stanje.